هذا خدي علي دني ديو تتتتت هاي هاي Kaši vaš će ispa staće. Neće. No, slabo, ma neće. Neće, pa ti kažem neće. Sad se dobi. Pa dobro, šta? Nije sramoć. Evo. Gol. Gol, tako gol. Nema. Šta je to da kad tu Belegišan dali 5000 da idu da dosta koliko? 5000. 75. Drop je dao velike pare. Pa 5300. Dao naš, dao naše pare. 75.000. Belegišan. A neću. Bum. Ja sam čuo. Ne, ideš. 75. Šta? A 11.000 tu dali i kaže ovaj... 110 kula. Dali. Koliko su dali Sremca kad je ulazio? Koliko, koliko je dao Sremca? Tu veći rad. Kada? Pa ono kad je ulazio u ono, isto je dao neke velike. 300.000. 600.000. Ne Sremac, svoje. Da. Vidak, vidak, kojicu ima, vidak!
Ajde se.
Nema!
Da bi pičko cukiska. Maj, to ću ići da gledam. Ideš li to odgovorim? Ići ću da gledam. Ajde. Ja, kao snimatelj. Kao snimatelj. Kako? Ideš kao snimatelj? Ide. Idemo. Ovo je kakvi to ovdje kadrona je da je kajem? Nemo ništa oko, a jedine u rumku. Ide, šta? A, da, isto. Samo nek bude kako bude. Meni je subota za futbol i nedelja. Kako ostalo ko? Još jedno. Samo jedno ili dva ovo. Ovo je još jedno. Zadnje, ovo je prezent. Da, kad se ja vidio. Jesi. Izlazi iz medija. Pa idite na motku, nemojte čekati! Kako žuti! Nešto nije u redu s njim. Ljudija, možda da je dogel. Muški klub, ali engleski. Nije, nije. Daj,
Hoćeš dođem po tebe kad se zdrkljuješ?
hoćeš dođem po tebe kad završiš sve. A, da se vidimo poslije. Pa pitam, nije niko rekao, ali pa pitam, jel si upitnik? Pa kad ti odu gosti i sve to. Pa dobro, kažem ti kad odu, ako odu. Moj oka ti da ne uđa. Dobro, dobro, dobro. Ajde. Gdje sam? Pa dođi. Kako? A jel? A ti kao ne znaš gdje sam? Nisam mogao da dođeš i da me zoveš. Mogu sam izdjeliti. Kako? Aha, aj se zna. Thank you.
Thank you.
Ja nije problem.
Puniš mi ne znaš da se javlja, uopće ne znaš da se javlja. To nije pa koliko da ne čuješ i to čekam 15 puta za... Ajde, budi duš. Ko kaže bilo 1-1? Te, kod vas? Ok, tako je Balešević. Fail? Da. A on je kod kuće. Nije ono utakljeno. Sada će mi javiti tamo. Pa daj žuti majmune jedan sada! Ruko, e, hvala Bogu, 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 hvala. Pa zato se dobio kartu. Pa burno je ruku, a zlopi to je. Pa i ovaj ovdje to je malo kod njega gdje patio. Pa dobro. Pa ovo je malo prije ovo. Ne, ovdje je malo prvo kolega. Ajde! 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 Beli prsti, pa. Sad ćemo pomoći. Da li ima tapele? Četiri dva gubi. Svaka ti čas. Svoga li gospod u Ljubiće, jer sad ćemo... Četiri dva gubi. Ko gubi četiri dva? Moja padla, četiri dva gubi. A, dobro, oni se drže kako je Pećinci, kako dobra ekipa, a oni, oni nemaju dva igrača. A jo. Ali, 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 bravo, bravo. Ajmo to. Nikad volate, da češće je uvijek. Ono dok se igao bez para, onda smo bili bolji igrači. Dole, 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 dole. Možeš sve tam puš. Malo to je. Aj se najbolje. Bravo, bravo. Pa pre naš čip. Evo ga. Otkla u aut. Nije vede. Ljudija, pa nema žuti, sad ćemo žuti. Tu nema Milana da kalavni bolke noga, nam tamo. E, baš sunce sad udarilo pa se teško vidi. Pa to reče... Bravo! Bravo! Bravo Milinkoviću! Bravo Golmane! Koji su celi?
Ajde, svire, majmune, ajde, gotovo, ajde. Jebi, jebi tamo reperto, ne. Bravo! Okej. Bravo, desetka. Brz se ko zet, samo što ne stižeš. Ajde! Hej! Evo je! Eee, pa kura! To je replavanje. Odlično! To je replavanje. Ajmo, ajmo! Gotovo je! Ajmo, ajmo! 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 Ajmo, kaj, dosta sigurno, ajde, dosta, ajde. Jebe, evo ja. Ajde. Ajde! Ajde! 55, dosta, moja dosta. Ovo, 10 minuta. Ajde, ušte, ajde! Ajde! Jani, ajde, Lukre, jači ću, ajde, gore, bre! Jaču! Dao! Još! Mogu vas jači. Jako! Ajde, ajde! Dobro je! Ajde, kraj! Ajde! Gotovo je, ajde! Otjemo li, otjemo! Pa di ćemo, kući! Čekaj, još nije gotovo, evo vidim. Ej, ti sad to ne možeš da sve ništa sve galami. Znam, želi to, nema duke. Nema ti Ševčana da reporter bude. A tu bi moglo, da? Ja znam da je... Dok je Pera radio i bok. Ajde, ajde, vrti, napred! U bokne, ovo, ovo. Bravo! Tam koliko je bit ćemo sad? 93. 93, 94. Idi, čeka da damo gol. A dajte bre, u pičku, vatori, bre. Bravo, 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 ajmo, slavi! Odlično, ajde, kaj svire, majmune! Ovo, živi! Ajde, sire, magače!